Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o limesu funkcije i neodređenosti oblika 1 na beskonačno. Sad, taj oblik je možda malo zbunjujući jer mnogi će se pitati pa šta ako imamo 1 na beskonačno, to je veoma lako da se reši jer kad imamo jedinicu pa na bilo koji stepen da podignemo uključujući i beskonačnost dobit će se 1, znači jedinica na bilo koji stepen i dalje 1. Međutim, mi zapravo kad kažemo da govorimo o neodređenosti oblika 1 na beskonačno, nije u pitanju da je u osnovi ovde jedinica, nego da je u osnovi nešto što je jako blizu broju 1. E, sada ćete se vi zapitati, pa šta ako je nešto blizu broju 1, pa ga stepenujemo i dalje će biti rezultat blizu broju 1. Pa nije baš, recimo, ja ću vam ovde navesti nekoliko primjera koji mogu da budu onako i drastični. Ako imam recimo 1,01 pa dignem na 365. stepen, dobija se da je to 37,8. Znači, bukvalno od jedinice koja ima nešto sitno, 1/100 deo, kad podignemo na malo više stepeni, dobija se broj 37,8. Ili ako imamo broj koji je malo manji od jedinice, recimo 0,99, pa ga podignemo na 365, dobit će se broj 0,03, odnosno nešto što je jako blizu nuli. Tako da ima smisla govoriti o neodređenostima ovakvog oblika. E sad, mi najčešće kad dobijemo neodređenost takvog oblika, to svodimo na e, odnosno koristimo formule da je limes x kada teži plus beskonačnosti od 1 plus 1 kroz x pa na x jednako e, ili ta formula može da se prepakuje u drugu formulu limes kada x teži nuli od 1 plus x pa sve to na 1 kroz x. Ajmo da uradimo nekoliko primjera da pokažemo kako se to zapravo radi. Ajmo da uradimo ovaj zadatak limes kada x teži plus beskonačnosti od 1 plus 3x pa na x. Dakle, bukvalno ovde u zagradi imamo jedinicu i njoj dodajemo nešto sitno, dodajemo neki broj 3 kroz beskonačno, to je nešto što teži nuli, znači bukvalno je ovo nešto veoma slično jedinici, a gore imamo beskonačnost, znači x menjamo sa beskonačnom, dakle to će biti neodređenost oblika 1 kroz beskonačno. E sad šta radimo? Pa želimo ovo da navedemo na jednu od ove dve formule, ili ovu prvu ili ovu drugu. Nekako mi je možda lakše da navedem na ovu drugu formulu. To možemo da prepakujemo ovu zagradu tako što ćemo da uvedemo neku smenu. Recimo, ja bih želeo da ovo što je ovde 3 kroz x, da mi se tu pojavi jedno jedino slovo kao što je ovde u formuli x, pa stavimo da je 3 kroz x jednako t. E sad, kad odradimo smenu ovako kod limesa, potrebno je da vidimo ovde bilo da x teži plus beskonačnosti. Čemu će težiti t? Dakle, t će težiti nečemu, da kažemo, ili bit će jednako, ajde, 3 kroz beskonačno, ako x teži beskonačno, 3 kroz beskonačno, odnosno trojka podeljeno sa nekim ogromnim brojem je jednako nuli. Dakle, imat ćemo situaciju da ovde će nam t težiti nuli, što također odgovara ovoj našoj formuli. I sad, čemu je to dalje jednako? Imamo da će to biti jednako limesu kada t teži nuli od 1 plus, umjesto ovog 3 kroz x pišemo t, a ovo x želimo da zamenimo sa t. To ćemo da uradimo tako što od ovoga izrazimo čemu je jednako x. Znači, iz ovoga kad izrazimo, ispašće da x jednako 3 kroz t. Znači, ja ću umjesto ovog x-a pisati da je na stepen 3 kroz t. To je sada dalje jednako, mi možemo ovo da razdvojimo da bismo dobili 1 kroz x kao po formuli, znači limes kada t teži nuli od 1 plus t na 1 kroz t pa puta 3, pošto kad imamo 1 kroz t pa pomnožimo sa 3, to je 3t. To je sada dalje jednako limesu kada t teži nuli od 1 plus t kroz 1 na t. Ovde ćemo da iskoristimo jednu formulu koja je vezana za operacije sa stepenima. Recimo, kad imam neko a na stepen m puta n, ja to mogu napišem kao a na m, pa sve to na n. Tako da kad imam ovde na stepen 1 kroz t i na stepen 3, ja mogu da napišem da je to na stepen 1 kroz t, pa sve to
na treći. I to će dalje biti jednako. Sad kad primenimo ovu formulu sa početka zadatka, vidjet ćemo da ovo ovdje teži ka e. Znači imat ćemo da je to e i ovdje nam ostaje trojka. Dakle, rješenje ovog zadatka će biti e na treći. Ajmo sada da uradimo ovaj drugi zadatak. On sad ovdje kad ga ovako gledamo baš i ne liči da imamo nešto što je oblika 1 na beskonačno, ali to možemo da istransformišemo i stvarno pojavit će se takav oblik. Dakle, imat ćemo da je to dalje jednako limes kad x teži plus beskonačnosti, mi dole imamo x plus 2. Želim da se i gore pojavi x plus 2 kako bismo mogli taj razlomak da podelimo na dva razlomka. Znači, ja ću ovdje kod x-a gore da izmislim dvojku, dodat ću tom x-u dvojku, ali odmah ću i da oduzmem dvojku od njega. Pa kad mu dodam dvojku i oduzmem dvojku, ništa se ne dešava. Bukvalno ništa se ne menja i ovdje imamo minus 3, prepišemo i ovo sve ostalo prepisujemo kroz x plus 2 na 2x plus 1. I to je sada dalje jednako. Lime su kada x teži plus beskonačnost i sad to podelimo na dva razlomka. Prvi razlomak će biti x plus 2 kroz x plus 2. Dakle, imat ćemo da je prvi razlomak x plus 2 kroz x plus 2, a drugi razlomak će biti minus 2 minus 3, to je minus 5, pa kroz x plus 2. I to trebamo da podignemo na stepen 2x plus 1. To je dalje jednako lime su kada x teži plus beskonačnosti, x plus 2, x plus 2, skratimo se, x plus 2 ostane jedinica, plus imamo minus 5 kroz x plus 2, pa sve to na 2x plus 1. E sad mi želimo da ovdje umjesto ovog minus 5 na x plus 2 da nam se pojavi jedno jedino slovo, pa ćemo da uvedemo smenu, to da uprostimo. Znači, imat ćemo smenu da je minus 5 kroz x plus 2 jednako nekom slovu t. E sad, ako x težilo plus beskonačnosti, čemu će težiti t? Znači, imat ćemo da je to minus 5 kroz beskonačno plus 2 da je jednako t. Ovo beskonačno plus 2 to je beskonačno, jer kad imam beskonačnost pa dodam dvojku, opet i dalje beskonačno. E sad imam minus peticu koju delim sa nekim ogromnim brojem. Tu minus peticu kad delim sa ogromnim brojem dobit će se nešto što je jako blizu nuli, naravno u negativnosti, ali teži ka nuli. Dakle, dobit ćemo da će nam ovdje t težiti ka nuli i ostaje nam još samo da ovdje, s obzirom da imamo koliko je t, da izrazimo i koliko će nam biti x. Dakle, ovdje množimo sa x plus 2 ovu jednačinu, imamo da je minus 5 jednako t u zagradi x plus 2. Minus 5 će biti jednako tx plus 2t, odnosno imat ćemo da je tx jednako minus 5 minus 2t, a samo x će biti jednako minus 5 minus 2t kroz t. To čak možemo i da rastavimo na dva razlomka, možemo i da ostavimo ovako. Ajde, vidjet ćemo kasnije šta nam odgovara. Znači, to će dalje biti jednako. Lime su, umjesto ovog x teži beskonačnosti, pisat ćemo da t teži nuli od 1 plus. Rekli smo da ovo ovdje menjamo sa slovom t. Ajmo da vidimo čemu nam je jednako ovo 2x plus 1. Znači, ja imam ovdje da je x jednako ovome, a čemu će biti jednako 2x plus 1? Znači, ajmo za početak to da pomnožimo sa 2. Imaćemo da je 2x jednako minus 10 minus 4t kroz t, pa dodamo sa leve i sa desne strane jedinicu. Znači, imaćemo da je 2x plus 1 jednako minus 10 minus 4t kroz t i plus jedinica. A tu jedinicu mogu da napišem kao t kroz t. 2x plus 1 će biti jednako, dolijemo t, a gore ćemo imati minus 10, minus 4t plus t, to će biti plus 3t. Pardon, minus 3t. I sad to možemo i da rastavimo na dva razlomka. Znači, prvi razlomak će biti minus 10 kroz t, a drugi će biti minus 3t kroz t, pa t i t skratimo, ostaće samo minus trojka. Znači, ovdje umjesto ovog 2x plus 1 pisat ćemo minus 10 kroz t i minus 3. To je sada dalje jednako. E sad ovdje možemo opet iskoristimo ono sa stepenima. Kad imamo ovako a na m plus n, to možemo napišemo kao a na m puta a na n. Drugim rečima, ja ću ovo da razvojim. Imaću ovako limes kada t teži nuli od 1 plus t
na minus 10 kroz t puta 1 plus t na minus 3. To je sada dalje jednako. Ajmo prvo da rešimo ovaj limes. Možemo i ovako da razvijemo na dva limesa. Limes kada t teži nuli od 1 plus t na minus 3 puta. Ili ajde odmah da ga rešimo da ne komplikujemo. Znači ja mogu ovaj ovde deo odmah da rešim tako što ćemo umesto t da stavljamo nulu. I šta ćemo dobiti? Dobit ćemo situaciju da je to jednako 1 plus 0 pa na minus 3. A ovde će nam ostati da rešimo koliki je limes kada t teži nuli od 1 plus t. Mi želimo da ga namaknemo na ovu formulu. Dakle, želim da mi se ovde stvori 1 kroz t. Pa ću ja jednostavno ovde da ovo napišem kao 1 kroz t i da pomnožim sa minus 10. I to će dalje biti jednako. 1 plus 0 će biti 1, pa na minus 3 to i dalje 1. Dakle, imat ćemo da je to 1 puta. Jer kad imate 1 na minus 3, to je isto kao da ste napisali ko ćete da izgubite ovaj minus, opremnete tu jedinicu, ona postane 1 kroz 1, pa je dižete na 3, to je opet jednako jedinici. Puta, sad ovde opet primenjujemo onu formulu za stepenovanje iz prvog zadatka, znači to možemo napišemo kao limes kada t teži nuli od 1 plus t na 1 plus na 1 kroz t, pa sve to na minus 10. I to će dalje biti jednako, ovo ovde je e, i dobijemo da to, ovu jedinicu neću više pišem, jer kad sa jedinicom nešto množimo, dobije se upravo to, znači to će biti jednako e, i gore imamo na minus 10. Dakle, rezultat će biti da je to jednako e na minus 10. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.